I za kraj, pozdrav. Stao sam ponao. Njemu je kamion zastao, kako su rekli, tu pri kraju nadvožnjaka. Kako je mogao da padne, bauljao je. Da li preko ograde pao i onda se nekako pokušavao da digne i tamo završio. Ja ne znam da li je bila neka istraga, da li je rađena obdukcija. To isto važi, nisam ga pomenuo, i za našeg sugrađanina. Da li ga zovu Batko, Bata, B, J, ne znam ime i prezime, izvinjavam se. Konstatovano je njemu da ga je amonija kupio.